ću sad da počnem da delim ekran da biste svi zajedno mogli da pratite ono što pišemo. Na kom je ovo jeziku u srednjoj koloni? Ajmo da se to vrati na srpski. Ne znam kom je zadužen za to, ali jako simpatično izgleda ovako. Dakle, Aleksandar da pređe na ćirilično pismo. Sad ovako, ja ću vas zamoliti da sada pokušate da se, pošto ja sad ne vidim kad podignete ruku, jer sam podelila kao što možete vidjeti svoj ekran, ja vas molim sada da uključite kamere kad želite nešto da kažete. Ja ću vam postavljati pitanja, vi ćete odgovarati na ta pitanja za vezano, znači jedno je pitanje, a važi za sva tri pokreta, odnosno sve tri političke ideologije i odgovore koje vi budete davali na ta pitanja upisivaće vaši drugari, a i oni mogu naravno da učestvuju u odgovaranju na pitanja u kolone. Dakle, komunizam će kucati u svojoj koloni, fašizam u svojoj koloni i nacizam u svojoj koloni. Lako ćete ući u što, samo da počnemo. Dakle, ovako. Znači, postavljam vam sledeće pitanje. Da li u ovim političkim ideologijama i u državama u kojoj su te ideologije postojale, da li je u njima bilo državnih institucija ili nije? Ako su postojale državne institucije, koje su to državne institucije? Kakva su ovlašćenja tih institucija? Da li postoji ustav? I da li ta vrhovna institucija koja postoji, na primjer u nekoj od tih država, zaista ima i vrhovnu vlast? Ajde sad da počnemo na osnovu vašeg znanja da dođemo do odgovora na ovih nekoliko pitanja koji se u stvari odnose na postojanje ili nepostojanje vrhovnih državnih institucija u ovim zemljama. Dakle, da li u Sovjetskom savezu postoje neke državne institucije? Ne vidim podignute ruke, prema tome molim vas da samo uključite mikrofon i da kažete šta imate. Jel može? U doba komunizma, to jest komunisti su imali, bolševici su imali svoju dumu i oni su odatle odluke donosili. A fašisti su bili dosta centralizovani i oni su imali vrhovnog vođu i građen je čitav kult ličnosti. To ćemo posle. Sad samo govorimo o institucijama. Znači, držimo se pitanja. Dakle, da li prvo kakav je oblik vladavine u, recimo, Sovjetskom savezu, kakav je u nacističkoj Nemačkoj, a kakav je u Italiji? Šta imaju Italijani što nemaju, na primjer, Sovjeti? Isključi slobodno kameru, Božo, da te ne snimam. Dobro. Znači, svi držite isključene kamere, samo uključite mikrofon kad imate odgovor. Pa da li je moguće da niko ne zna? Moram da podignem. Niko ne zna odgovor na ovo pitanje. Ljubo, pa ti si ovo odgovarao koliko ja znam. Ja sam malo sam se isključio na... Pa nemoj da se isključuješ. Ivane, Ognjene, ajmo da vas čujem. Pa Italija je recimo imala kralja, imala je Narodnu skupštinu. Tako je. Znači ovaj ko piše fašizam, nek piše kralj, Narodna skupština. Kod fašizma, je li tako? Dok je, jel mogu da kažem i za savez? Ili možeš zarez pa Narodna skupština. A Sovjetski savez je zapravo imao samo kongres svih Sovjeta. Dobro, odnosno oni su imali Savezni kongres Sovjeta, to se tako zove, možete slobodno da zapišete. Imali su i jednu jako važnu instituciju, to je Centralni izvršni komitet Sovjetskog saveza i njegovo predsedništvo ili takozvani prezidijum. Na njegovom čelu je stajao predsednik predsedništva. Pa su imali onaj Sovjet narodnih komesara, ako se sećate na početku kad smo učili
Oktobarsku revoluciju. Se sećate toga? Da. Znači, postojale su brojne, jel tako, institucije. Znači, osim ovog Saveznog kongresa Sovjete, stavite Centralni izvršni komitet Sovjetskog saveza. Može skraćeno, CIK SSSR. Znači, Centralni izvršni komitet. A u nacizmu ima još institucija, mi ih nećemo sad sve naravno pobrojati, a u nacizmu kako će Hitler beše doći na vlast? Nemačka je bila republika, tako da on je na vlast stvari dolazio izborima. Tako je, i znači ako je bila republika, je li bio neki predsjednik te republike? Pa da. Kako se on beše zvao? Hindenburg. Tako je, znači imamo predsjednika republike, bar na početku, prvi godinu dana, je li tako? Samo što nije predsjednik, nego predsjednik republike i šta još? Šta će ono da zapali Hitler pa da optuži komunista? Reichstag, parlament. Tako je, znači parlament, odnosno Nemci ga nazivaju Reichstagom. I da ne nabrajamo sad, naravno postojale su i brojne druge institucije. Dakle, postoji i vlada, a kasnije će umesto ovog predsjednika postojati Führer, je li tako? E sad, da li te institucije u svojim rukama imaju i najveću moć u državi? Konstantine, vidim da si ti podigao ruku. Ovde mogu i da odgovorim i na to pitanje, a i hteo bi nešto da pitam. Izvoli. Prvo, odgovor na to pitanje te, kako ste rekli... Da li ove institucije imaju najveću moć u tim državama? Pa nisu imali najveću moć institucije, nego su imali tadašnji, ajde da kažemo, ja mislim da je Hitler bio kancelar. Pa prvo je bio kancelar, a posle će biti nešto drugo. A posle, ja mislim, da, Führer. Tako je. U Italiji je to bio Duce ili ti Benito Mussolini, a u komunizmu ili ti u Sovjetskom savezu je to bio Stalin, koji je bio, ja mislim, predsjednik države. Nije bio, on je bio generalni sekretar komunističke partije, boljševika. Dobro, hteo sam još nešto da pitam. Kaži. Zašto je baš... Da, to ćemo sve da zapišemo. Dakle, vi možete, napravite prored sad između ovih institucija, pa možda smo mogli da označimo ovo kao pitanje broj 1, pa pitanje broj 2, ili grupu pitanja broj 1, grupu pitanja broj 2, da bi vam to bilo jasnije, ali gledajte da vam uvek taj odgovor bude u liniji, dakle, da prosto bude očigledno kako to izgleda u sve tri tabele. Kaži, Konstantine, hteo si još nešto da pitaš, izvoli. Pitanje koje sam htio da pitam, zašto je baš nazvan Reich? Šta bi to trebalo da znači? Za Reich je carstvo na nemačkom jeziku. Ja sad ne govorim nemački, ali koliko ja znam, Reich znači carstvo. Hvala u svakom slučaju. Tako da je to zbog toga. Dobro. Dakle, konstatovali smo da i pored postojanja ovih institucija ili bar dela institucija koje smo naveli, kojih smo se u ovom trenutku setili, zapravo se najveća moć ili najveća vlast nalazi u rukama pojedinaca. Tako? To su u ovom slučaju generalni sekretar, ajmo ime samo J.V. Stalin, Josif Visarionović, da se to takođe vidi. Samo da vas pitam, kako ste vi uspeli da vam se pojavi ovako ime dok kucate? Je li to automatski program radi sam ili... To je tako kad je na deljenom dokumentu. Stvarno je super, ja ovo prvi put radim, pa mi je ovo sad neobično, ne znam da li ste vi to ranije koristili nekim drugim časovima, pa je vama možda poznato. Dobro. Kaži. Meni moram da kažem da mi se jako sviđa ovo kako radimo, tako da.
Da, i meni se dopada. Isprobavamo nove tehnologije još jednom na novi način. Sad, šta doprinosi u stvari snazi ovih osoba? Zašto oni imaju najveću moć u svojim rukama, a ne, na primjer, Kongres Sovjeta ili recimo kralj, odnosno Narodna skupština u Italiji ili recimo predsjednik Republike u Vajmarskoj Republici Nemačkoj? Zašto su se i na koji način Stalin, odnosno pre njega Lenin, odnosno u Italiji Mussolini ili Adolf Hitler izdvojili u stvari kao osobe koje imaju najveću vlast? Nemoj da pišeš crnokošuljaši dok još ne dođemo do odgovora. Moramo da ih prvo čujemo naglas. Marko se javio. Marko, izvoli. Pa uglavnom Stalin je zaveo strahovladu i svi, odnosno njegovi protivnici jednostavno bili su prvo ili su bili atentati, ubistva, tako da su u stvari sklanjali opoziciju, a i zavodili strahovladu. Odlično, tako je. Kakva je situacija kod Mussolinija? Je li on drugačiji? Pa mislim samim tim što je italijanski kralj bio uplašen i njemu dao da on napravi vladu. Kako ono beše dolazi na vlast Mussolini? Pa u stvari to je marš na Rim, što je vidimo sila. Tako je, državni udar. Da. Izvoli, Konstantine. Ja bih hteo da kažem da ja mislim da su oni bili toliko, da su bili moćniji od institucija u državi zato što su bili u stvari diktatori i sprovodili taj diktatorski režim. Jesu, to svakako. Ali da vidimo na osnovu, da li bi ti mogao da budeš diktator? Naprimjer, sad dođeš u tvoje odeljenje i kažeš ja ću budem diktator. Šta bi ti rekli ostali? Pa ne bi mogao, ali ja mislim da... Pa zašto ne bi mogao? Pa zato što nemam ljude koji bi me podržali i koji bi krenuli za mnom protiv ostalih. Znači morao bi da imaš neke poluge koje bi pokretao, je li tako? Da bi ti omogućili nešto tog tipa. Ovako bi te verovatno ismejali tvoji drugari i na tome bi se završilo, jel da? Da. Dobro. Pa šta smo rekli? Da kod sve trojice postoji strahovlada. Jel tako? Jel možete to da zapišete kod sve trojice? A da li je ta strahovlada isključivo zasnovana na strahu ili njihove pristalice osjećaju i neku vrstu lične odanosti prema ovim ljudima? Znači, da li oni svoje, da tako kažem, potčinjene, drže isključivo pomoću straha ili neki od njih u sebe zadržavaju na neki drugačiji način? Ljubo, izvoli. Pa kao i tokom celog čovečanstva postoje ljudi koji će da ih podržavaju, tako da logično da je njihovom politikom su privukli svoje birače, da kažem. Znači imali su neke svoje političke programe, da ih tako nazovemo, kojima su određen broj pristalica svakako privukli, je li tako? Da. Dobro. Puno vas se javilo, izvolite, nemojte da vas prozivam po imenu, samo se govorite. Konstantine, ti si se javio, zatim koga još ovde vidim, Ivan, Aleksandar, izvolite. Ajde Ivane, tebe nismo čuli, Aleksandre, tebe takođe. Pa da, mislim imali su, uvek su postojali, kao što Ljuba kaže, ljudi koji su to podržavali i mislim hteo sam još da dodam i na prošlo pitanje da su oni na svoje pozicije došli tako što su uživali u početku veliku popularnost masa i da su vremenom napredovali u tim. Naprimjer, nije Stalin samo došao i postao generalni sekretar, tako da i tim vremenom su oni stekli tu moć i samim tim i ljude koji su njima bili odani i koji su radili za njih, podržavali ih. Odlično.
A kako se to postiže? Kako su to postiže? To mi je jedno od pitanja, samo negde sam ga dole napisala. To je recimo 600 pitanje kod mene. Kojim sredstvima se to postiže? Ja mogu da dam primer, na primer Hitler koji je učestvovao u Prvom svetskom ratu i u vojsci je imao... Ali nemoj da se vraćaš, to nam je predaleko. Znači, Prvi svetski rat nam je sad jako daleko u odnosu na ovo o čemu govorimo kad on dođe na vlast. Ili pre nego što je došao na vlast. Ali da, znam da je svakako imao čin u vojsci i da... On je bio kaplar, nije on imao neki visoki čin. To je jedan od najnižih činova. Da, i ja mislim da je posle bio u nekoj službi gde špijun je bio i u pivnici je održavao svoje govore. Kasnije, tako da su ga tamo slušali i tuda je u stvari sve počelo i počeli su ljudi da ga podržavaju, da dele s njim mišljenje. Izvoli, Aleksandre. Hitler je posle Prvog svjetskog rata radio u Nemačkoj informacionoj službi i na jednoj od njegovih misija je bio poslat da špijunira, da infiltrira i špijunira na radničkoj partiji. I kad je on u nju ušao i kad je njemu su njegovi... Ali nije to bilo pitanje, potpuno ste otišli u neku drugu priču. Znači, pitanje je glasilo, kaži... za Staljina da on nije vodio samo strahovladu, nego je to bilo strahopoštovanje i njegov kult ličnosti. Tako je. I to se uglavnom postiglo ispiranje mozga njegovih samih građana. Odlično. Znači, pišite, da li to važi za svu trojicu ili samo za Staljina? Pa nekim delom važi i za ostale, ali to sad konkretno jeste za Staljina. Tako je. Znači, svuda pišite strahopoštovanje i kult ličnosti. Jedno ispod drugog pišite. Bolje bi bilo. I kult ličnosti. Kako su oni... Izvoli, Ognjene, vidim i tvoju ruku. Ja sam samo hteo da dodam da su oni došli do tih pozicija, također su faktori bili i dešavanja, odnosno posledice rata, gubici vojnika i resursa. Tako je, neke opšte okolnosti. Da, i također recimo velika ekonomska kriza je izazvala veliku nesigurnost u Nemačkoj, tako da je to olakšalo Hitleru recimo da, odnosno nacistima da preuzmu vlast, da kažemo. Jeste, tako je. Dobro, na koji način su oni gradili taj svoj kult ličnosti? Sad ću da vam pustim ovde. Je li vam poznata ova persona? To je Goebbels, Hitlerov ministar propagande. Da li možda znate na koje sve načine ta propaganda vršena? Ne znam baš sve načine, ali znam da je bila sve prisutna i radio, televizija, ali što je mislim jako bitno da su tu propagandu uključivali u škole, tako da su decu vaspitavali odmah u tom nekom stilu i samim tim je bilo mnogo lakše da posle kad ta deca odrastu da podržavaju vlast. Evo na primjer imate ovdje ovu sličicu gde Hitler ljubi devojčicu u nekom cveću, prirodi u kosu, je li tako? Pa onda kako je fin i ljubazan sa damama, pa imamo njegove čuvene govore, pogledajte. Recimo, on je jako uvežbavao svoje govore, to ste imali priliku da vidite ako ste gledali onaj film što sam vam postavila na Teamsu, Uzdizanje zla. Dakle, vežbao ih je bukvalno pred ogledalom i uvek je podizao pesnicu na gore, dakle, koja je simbolizovala snagu i moć. Jako je vodio računa generalno o svom stavu i o dikciji. Takođe, Hitler je
prvi državnik, da tako kažem, u svetu koji je koristio savremene tehnologije za propagandu. Kako je to radio? Pa recimo on je naširoko koristio pre svega mikrofone i ozvučenje, da bi ga čuo mnogo veći broj ljudi nego što je to bio ranije slučaj. Dakle, ranije ako ste govorili samo svojim glasom pred nekom publikom, moglo je da vas čuje onih prvih par redova i to je sve. Sada je on na velikim stadionima ili na trgovima gradova postavljao ozvučenje i mikrofone i na taj način njegov glas mogao da se čuje na daleko. Takođe je uvežbavao tu svoju dikciju da njegov glas uvek deluje sigurno, stabilno, da izgovara puno onih reči koje bi se dopale širokoj publici ili širokim narodnim masama i da bi ih na taj način zapravo pridobio za svoju stvar. Svakom narodu kada biste rekli ja ću vam dati posao i daću vam dobre plate i naša država će napredovati, će takve reči od nekog političara jako prijati da čuju, jel tako? Jer svako želi da živi bolje, to je potpuno normalno i potpuno prirodno. S druge strane, Hitler je to zaista i uspeo da učini vrlo brzo od trenutka kada je došao na vlast onim velikim javnim radovima koji su vršeni u Nemačkoj, slično kao što je Roosevelt sproveo New Dealom u Sjedinjenim državama, tako. Međutim, Hitler je radio još nešto. On je recimo držao govore preko radio stanica, dakle koristio je radio u mnogo čemu da bi ga čuli i oni koji su, na primjer, u fabrikama, pa ne mogu da dođu na neki miting u nekom gradu gde on drži govor, a takođe koristio je avion kao prevozno sredstvo kojim je praktično sam sebi omogućavao da se, na primer, u podne pojavi u Minhenu i da u Minhenu održi govor, a da samo recimo 2-3 sata kasnije se pojavi u Berlinu i da tamo drži govor pred publikom i na taj način je ostavljao utisak čoveka koji sve može i koji svuda stiže. Takođe, u tom cilju i da bi se zaposlili naravno najsiromašniji građani, zidani su brojni autoputevi po Nemačkoj kako bi se omogućio taj brzi transport sa tačke A na tačku B. Slično je bilo i sa Mussolinijem, dakle Mussolini je uvek slikan, evo pogledajte ga u ovoj ovde pozi, jel vidite sa ovim rukama na bokovima recimo, ili uvek je bio u jako dobro, ne znam, opremljenoj, ispeglanoj uniformi. On je recimo na svom radnom stolu držao, čini mi se, mrtvačku glavu i pištolj koji su služili tome da zaplaše svakoga ko kroči nogom u njegovu kancelariju. Međutim, Mussolini je bio toliko popularan, i to ne samo u Italiji, nego boga mi u celoj Evropi, da su ga žene doživljavale kao nekog mačo muškarca i da je njegov lik bio toliko popularan da su ga čak štampali na ženskim kupaćim kostimima. Dakle, tolika je bila onako, kao u današnje vreme, ne znam, Brad Pitt ili već neki glumac koji je vašim drugaricama ili ženama uopšte ovako popularan. Takva je bila situacija sa samim Mussolinijem. Dakle, oni su zaista mnogo radili na propagandi, na tom svom pojavljivanju u javnosti i tako dalje. Stari Grci su, vi ste učili nešto malo, nažalost, istoriju starog veka, ali u staroj Atini takvi ljudi su nazivani demagozima. Dakle, jako je važno da osvestite da ne treba verovati rečima pojedinih ličnosti u svetu politike, nego pre svega delima. Ali opet da ta dela treba posmatrati sveukupno. Dakle, nikad samo iz jednog izvora informacija, nego uvek uključujući mnogo veći broj izvora da biste mogli nešto. Tako je, demagogija možete slobodno da zapišete, pošto je ona kod svih njih aktuelna. Slična je situacija bila i sa Staljinom.
mislim, Staljinova slika je krasila bukvalno svaki javni objekat, ne samo u Sovjetskom savezu, nego čak i ovde kod nas, u periodu posle Drugog svetskog rata od 45. do 48. dok nije se dogodila rezolucija Informbiro i dok Staljin nije postao nepopularan preko noći, a do tada je bio u svakoj prostoriji, isto kao i što je bio i Tito, mislim, svi su oni kopirali u stvari jedni drugi. Dobro, sad hajmo da spustimo malo opet jedan prored, da idemo na sledeću grupu pitanja. Rekli smo malo pre, molim. Samo imam ja jedno pitanje, mislim ovo je možda malo van teme, ali zanima me zašto se komunizam kao cela ideologija tretira kao totalitarna kada je, mislim, u samoj srži, koliko sam ja upoznat, uopšte nema ideje. Nestao si? Nestao si, glas ti je nestao. Ajde da ostavimo tvoje pitanje za kraj časa, jer će ti se možda razjasniti. Ali nećemo baš skroz do kraja da ostanem, zato da pitam sada. Ali poenta jeste da budete do kraja. Mislim, poenta je da prođemo kroz ovo zajedno, da bismo onda uočili sličnosti i razlike, ako ih ima. Pa da, znam, ali mislim, ako mogu ovo na brzinu, mislim... Ajde ovako, snimamo čas pa ćeš pogledati. Mogu ja da sačekam čas. Ako se budeš isključio, nije nikakav problem, daćemo odgovor svakako na tvoje pitanje do kraja časa, pa ćeš samo pogledati snimak. Dobro, može onda tako. Ok, važi. Ako ne budemo dovoljno dobro odgovorili, onda ćemo naravno na sledećem času razgovarati još o tome. Dobro, dakle sledeće pitanje za vas, sledeća grupa pitanja. Rekli smo na početku da je postojao parlament, praktično u svim ovim državama, doduše komunisti su, sećate se, ukinuli prvobitno parlament, pa je to dovelo do građanskog rata. Međutim, kasnije je postojala neka vrsta predstavničkog doma. Sad, ako postoji parlament, da li postoji i višepartijski sistem? I da li postoji, na primjer, opšte pravo glasa? Marko? Pa i ako bi to delovalo logično, u ovakvim situacijama kada je to u stvari diktatura, tu postoji samo vlast jedne partije koja je vrhovnu vlast. I mi se vidimo u mnogim situacijama, recimo i kod Staljina i kod Hitlera, kako su to bile ogromni periodi u stvari rešavanja opozicije, da li je to bilo ubistvom, da li je to bilo deportacijom, da li je to bilo asasinacija na javnim ili tajnim mestima, suđenjima. Uglavnom, opozicija su u potpunosti uništila i ostale su samo ta jedna partija u stvari koja je bila vrhovna i vladajuća. Odlično. Znači, da li možda negde postoji višepartijski sistem? Aleksandre? Ja sam hteo da kažem samo da u teoriji tipa postoji te druge partije opozicije, ali je toliko bila uglavnom eliminisana tim diktatorima da se uglavnom i ne vidi da postoji. Ne postoje. Znači sve su postojale u njihovom trenutku dolaska na vlast i sve su ih vremenom ukinuli. Znači svuda su na trenutak postojale i vrlo brzo su ukinute. Tako da znači svuda je ustanovljena jednopartijska diktatura. Prema tome napišite kao odgovor jednopartijska diktatura, samo što su stranke različite, je li tako? A šta smo rekli, da li postoji opšte pravo glasa? Da li postoji opšte pravo glasa? Nema. Odnosno ima. Recimo, u Sovjetskom savezu su žene dobile pravo glasa. A da li to pravo glasa ima smisla ako možete da birate samo jednu partiju? I ne baš. A tako je. Znači, obesmišljeno pravo glasa. Znači, ono nije zvanično ukinuto, ali je potpuno obesmišljeno. Dakle, obesmišljeno pravo glasa. A da li postoje, ako nema prava glasa ili ako ima, ono je na neki način ograničeno,
Da li postoje građanske slobode? Da li postoje slobode mišljenja, slobode pisanja, sloboda govora, sloboda recimo javnog okupljanja? Da li to postoji? Ljubo? Pa evo lično, za Staljina nije, u vreme diktature Staljinove nije postojalo, on je ubacivao sve svoje protivnike u koncentracione logore i nije uopšte postojalo. A kakav je slučaj bio kod Mussolinija? Aleksandre? Pa kod Mussolinija tačno ne znam, ali kod Hitlera posle toga što je stupio na vlast, on je potpuno ukinuo svo pravo govora, pravo samoizražavanja, pravo okupljanja, sve to je bilo ukinuto zato što je moglo biti suprotstavljeno njegove vladavini. Pa onda šta bi bio naš odgovor? Da li postoje građanske slobode? Ne postoje. Ne postoje. Dakle, ne postoje ili su toliko ne postoje građanske slobode, samo što ja bih to sad odvojila. Dakle, i jednopartijska diktatura od prava glasa i građanske slobode takođe. Znači, napravila bih prored da nam to bude malo onako istaknutije. Sad, ako ne postoje građanske slobode, da li postoji lična sloboda? Da li su se građani u tim državama osjećali lično slobodni? Da li se vi, na primjer, u Srbiji osjećate lično slobodni? Da vas niko ni na koji način ne ugrožava, da možete da se krećete gde hoćete, da izlazite gde hoćete i tako dalje. Ajde da ne računamo sad ovu situaciju s koronom i ne znam, vanredno stanje, nego inače. Ivane? Pa jesu bili, zato što nigde nije bilo nekih ograničenja kretanja. Naprimjer, ljudi su slobodno mogli da izađu u grad i da odu gde žele ili da se vide sa nekim i u principu nije bilo takvih zabrana. Ja sam pitala da li postoji lična sloboda. Da li si 100% siguran da je postojala lična sloboda? Pa ja mislim da da. A da li je, na primjer, za Jevreje postojala lična sloboda? Aha, pa da, mislim, to je kao u Nemačkoj i u Italiji, pošto su bili fašistički, odnosno nacistički nastrojeni, bila je ta da su samo određene grupe ljudi, na primjer... Aha, a na primjer u Sovjetskom savezu? Pa u Sovjetskom savezu su svi gledani jednako i kao radnici. A da li su? Pa jedino bogatije porodice nisu. A nema više bogatih, sad svi imaju isto. Pa onda ja mislim da jesu. Pa nisu. Nisu. Zašto nisu? Zato što su mogli da budu politički protivnici. Zato što su mogli da budu etiketirani od nekog drugog da su, recimo, uradili nešto što nisu uradili. Znači, svako je na svakoga mogao da upre prst i da ga optuži za nešto, a da taj praktično ne može ni da se odbrani za takvo što. Imali smo i mi ovde takvu situaciju, recimo u vreme Golog otoka, gde ste vi mogli da tužite komšiju da, na primer, je simpatizer Rusa i Staljina, iako to čak i nije, zbog toga što se, na primer, sudite sa komšijom oko neke njive. I onda ga fino država strpa u zatvor i vi dobijete na korišćenje tu njivu na koju ste bacili oko. Razumeš? Znači, nije garantovana lična sloboda, ni na koji način, ni u jednom od ovih sistema. Znači, ljudi su držani u strahu i u pokornosti, dobrim delom. Tu ne postoje onda lične slobode, niti osjećaj pravih ličnih sloboda. Dakle, to je nešto što je karakteristika za sva tri ova sistema. Sad, ako nije bilo mogućnosti da se od strane širih narodnih masa čuje neki drugačiji glas,
opozicioni, da li je to bilo moguće unutar same političke partije? Znači, da li je mogla da postoji opozicija unutar, na primjer, fašističke stranke ili unutar nacističke stranke ili unutar komunističke partije? Ja pretpostavljam da bi moglo da se desi, ali do duše da ako bi se tako nešto desilo da bi oni bili izbačeni iz partije ili da bi se nekako rešilo. Vi sad niste, u vašem udžbeniku toga nema, a nema do duše ni za gimnazijalce prirodnog i društvenog smera, ali kad ja radim sa njima to malo opširnije iz nekih referata, onda oni to vrlo jasno vide da je to svuda isto i da ne postoji opozicija ni unutar partije. Kod vas se to jedino vidi recimo kod nacista, zato što imate onaj slučaj Noći dugih noževa, kada se Hitler obračunava sa Ernestom Remom i sa njegovim pristalicama unutar SA odreda. Dakle, to je u stvari gušenje potencijalne opozicije unutar same stranke. Tako da možete slobodno da zapišete, dakle, opet jedan prored ili možda dva proreda, dakle da je opozicija gušena i unutar samoj stranci, unutar same stranke, koja god da je u pitanju. A šta se događa sa tim ljudima koji drugačije misle, drugačije govore, drugačije pišu? Koji se usude da se na bilo koji način suprotstave? Pa bili bi sankcionisani na neki način. Da li je to bilo ubistvo ili je bilo prosto protera iz zemlje? To je pitanje slučaja. Šta su na primjer, pravili u Sovjetskom savezu? To su bile čistke. Čistke i gde su smeštani ljudi u tim čistkama? Ajde, ovaj ko kuca u komunizmu neka piše. Dakle, imamo čistke. Gde su smeštani ljudi koji su tim čistkama dovedeni pred neke istražitelje? Kako se zovu ta sabirna mesta gde su oni odvođeni? Gulag. Tako je, znači gulazi. Imamo još nešto? Ili imamo ubistva? Postoje. Imamo, da. Postoje i likvidacije, jel tako? Kakva je situacija sa fašistima i sa nacistima? Šta oni imaju? Kom je na početku pomenuo crne košulje? Aleksandre, izvoli. Ja sam pomenuo crnokošuljaše, to je bila Mussolinijeva služba za to sklanjanje opozicije i dovođenje njega na vlast, koje se plašilo uglavnom cele Italije. Tako je, to su oni fasci di combattimento, je li tako? Da. Odnosno crnokošuljaši ili crne košulje. Zatim, je li bilo likvidacije u Italiji? Pa da. Naravno, postojali su likvidacije, postojali su takođe i logori. Ti logori su uglavnom podizani na nekim malenim ostrvcima u Jadranskom ili u Tirenskom moru. Tako da znate da su i fašisti imali svoje logore. Dakle, ne samo nacisti i ne samo Sovjeti u svojim gulazima, nego i fašisti. Ovde u komunizmu nam nedostaju likvidacije, pošto su takođe postojale. Sam Stalin je prvo neke vrlo visoke partijske funkcionere sklonio sa vlasti da ne bi sijeli pored njega. Dobro, i kod samih nacista šta imamo? Pored logora, koji su nam, šta smo naučili, koji je prvi logor koji su podigli? Upravo za sve svoje protivnike, ali i za one za koje su smatrali da kvare čistotu nemačke nacije. Kako se zove taj logor? Pored Minhena koji je prvi podignut, ili zna neko? Dachau. Dakle, prvi logor je Dachau. Dakle, da li Nemačka ima neke svoje
odrede nalik crnokošuljašima koje ovde u fašizmu nismo upisali? Oni su imali svoj jurišni odred. Imali su SA odrede, je li tako? SS odrede. I SS odrede, znači SA odredi i SS odredi. SA i SS odredi. Sad, u čemu je razlika između jednih i drugih? Ja se sad ne sećam da li sam vam to objasnila na nekom ranijem času. SA odredi su, znači, samo zapiši kod SA odreda u zagradi brown košulje ili smeđe košulje, a kod SS odreda crne košulje. Dakle, SA odredi su odredi koji su nastali kad i partija i oni su bili partijska vojska. Dakle, njima je upravljao ceo taj najviši vrh nacističke stranke. Međutim, SS odredi su formirani nakon što je Hitler izašao iz zatvora posle Minhenskog puča i crne košulje su bile samo njemu direktno podređene kao vođi stranke. Dakle, ostali članovi nacističke stranke nisu imali apsolutno nikakvog uticaja na SS trupe i zbog toga su SS odredi predstavljali neku vrstu elite u tom nacističkom svetu. Da bi neko postao SS-ovac, nije bilo dovoljno da se prijavi, da kaže ja hoću da uđem u SS odrede, nego su njemu ispitivali krvna zrnca. Dakle, da li je među svojim precima slučajno imao nekoga ko nije arijevske krvi, dakle ukoliko bi se tako nešto pronašlo, vi biste bili diskvalifikovani za funkciju, odnosno za obuku za SS-ovce i ne biste mogli da postanete njihov član, a ukoliko bi vam se jedno 200-300 godina unazad dokazala čistota arijevske krvi, onda ste postajali SS-ovac i svaki SS-ovac je imao istetoviran na ovoj podlanici, odnosno nadlanici sa unutrašnje strane jedan broj koji je bio njegov lični broj, dakle svaki SS-ovac je imao tačan broj, svoj broj u tom stroju SS trupa. Dobro, sad, na osnovu... Izvoli. Smem da kažem, te brojeve kod SS trupa na njihovoj nadlanici, što je manji bio taj broj, to je bio viši rang SS člana u toj celoj organizaciji. Tako je, odlično. I još od razlike između SA i SS, SA je Sturmabteilung, što je njihove, da, oni su bili podležni tim celom vrhu nacističke partije, ispunjavali su neke njihove lične odrede, a SS je Schutzstaffel ili u prevodu zaštitni odred koji se uglavnom i bavio ličnom zaštitom Hitlera i njegovih interesa. Tako je, oni su kao neki njegovi telohranitelji ili lična garda bili, tako je, odlično. Evo kako je kad čovjek zna nemački pa zna da nam prevede. Hvala Aleksandre puno. I sad još nešto, zahvaljujući kom aparatu su oni uspevali da sve te ljude u stvari stave u logore ili likvidiraju ili pretuku. Šta im je u svemu tome pomagala? Jesu imali oni još neku strukturu moći pomoću čega su to postizali? Ajmo da vidimo malo ove druge koji su se ućutali. Vuk, Jovčić, Ognjen Tomović, Marko, izvoli. Pa ja bih pokušao sa njihovom piramidom moći u stvari koju su oni izgrađivali, tako da su oni na vrhu i da su svi ostali počinjeni njima. Ako se misle na to kako su strukturu pravili. A je li imamo neku strukturu recimo u našoj državi koja se bavi time da nekoga, na primjer, odvedu u neki zatvor? Ko to radi? Koja je to institucija koja se time bavi? Policija. Pa policija, pa su oni imali neke policije. Da li bi oni za takve poslove koristili običnu policiju ili tajnu policiju? Pa imali su tajnu policiju. Naprimjer, Stalin je imao svoju NKVD. Tako je. Hitler je imao Gestapo, samo mislim da je Gestapo bio javno.
Ili, mislim, nisam siguran. Kasnije je postao javan, a u početku je bio tajni. To nisam znao da li je javno ili tajno. I kasnije jeste bio javni, kad se on bude etablirao i učvrstio na vlasti, u početku to nije bio. Dakle, odgovor bi trebalo da bude vaš tajna policija. Znači, ajmo ispod svega toga, jedan prored, pa tajna policija je bila taj stub na koji su se oslanjali prilikom ovih mera koje su preduzimali protiv svojih protivnika. To je takozvani represivni, ne, tajna policija nije fasi di combattimento. Fasi di combattimento su upravo crne košulje. Dakle, crne košulje. Njih je trebalo ranije da napišeš. Znači, crne košulje trebalo da napišeš, gde smo ih pisali? Ovde, tako, to je to, dobro. Sad, da pređemo na malo jednostavnija pitanja, bar se nadam da će biti jednostavnija. Prvo pitanje je kakav je njihov odnos prema privredi, odnosno prema socijalnim pitanjima. Dakle, da li ove tri političke partije dozvoljavaju ili ne dozvoljavaju privatnu svojinu? Da li su zainteresovane za rešavanje problema najsiromašnijih u svojoj državi? Da li su za kontrolisanu privredu ili za slobodno tržište? Ajmo da vidimo. Da li ste to uspeli da naučite iz onog što pišu vašim udžbenicima? Izvoli, Ognjene. Pa recimo u Sovjetskom savezu nisu postojali privatni posedi, odnosno privatne industrije, sve je bilo javno, nije ni bilo siromašnih, svi su bili jednaki. Odnosno svi su bili siromašni. Recimo, da. Dobro. Tako da tu nije bilo nekih tih ograničenja što se tiče privrede. Znači, privatna imovina ne postoji, sve je državno, je li tako? Znači, ovaj ko kuca prvu kolonu neka zapiše. Znači, privatna imovina ne postoji i šta smo rekli? Državna privreda ili državna kontrola nad privredom. Izvoli, Ivane. Pa da, u Sovjetskom savezu mislim je bio taj sistem za generalno interes za poboljšanje socijalnih problema i interes, da kažem, narodnih masa, dok isto to je izgubio se isto su i u Nemačkoj i u Italiji postojala je ta socijalna politika, međutim ne u toliko jačini. Naprimjer, u Nemačkoj i Italiji postojale su velike korporacije kojih nije bilo u Sovjetskom savezu. Tako je. Ali je recimo kod fašista, to sad vi niste učili, ali su oni na kraju parlament recimo zamenili uopšte tom svojom čuvenom skupštinom korporacija koja je radila na tome da se unutar svake struke formira korporacija koja će donositi zajedničke odluke recimo za tu struku i da u toj korporaciji, u tom njihovom korporativnom sistemu kako su ga oni zamislili, sede zajedno vlasnici fabrika ili direktori fabrika sa radništvom tih samih fabrika. I da oni unutar te svoje mikrozajednice nalaze u stvari zajednički jezik i zajednički dogovor da bi se popravio položaj tih najsiromašnijih delova društva. Prema tome, kod svih postoji određeni nivo socijalne brige, da tako kažemo. To možete da zapišete u sve tri kolone. Dakle, svuda postoji, znači, određeni nivo socijalne brige, znači brige o socijalno ugroženim kategorijama i svuda postoji državna kontrola privrede, ali kod nacista i kod fašista se zadržala privatna svojina. Dakle, nisu ljudima otimali kuće ili nisu im otimali fabrike, nego su ih ostavljali
u rukama pravih vlasnika, izuzev ukoliko su ti pravi vlasnici recimo u Nemačkoj bili Jevreji, pa su im u tom slučaju oduzimali imovinu, fabrike ili zanatske radnje ili apoteke ili šta god da su ljudi imali u svom vlasništvu, dok i isto su to naravno radili sa svojim političkim protivnicima. Kad ste politički protivnik, onda je protiv vas sve dozvoljeno, pa i da vam se otme imovina. Prema tome, kod fašista je isto kao i kod nacista. S tim što kod fašista ne postoji taj element rasizma koji kod nacista postoji. Dakle, ko Aleksandar Bovduj kuca, čini mi se, fašizam, je li tako, Aleksandre? Znači, Da. Isto kao kod nacista treba da zapišeš. Ivane, izvoli, još si nešto hteo da kažeš? Da, hteo bih da dodam da je u nacizmu i fašizmu bio najbitniji taj element nacionalnosti, odnosno ko je naš nacionalnost ili naša rasa, ko nije, tako da su problemi, klasni problemi bili, da kažem, prevaziđeni. Nije im to bio glavni problem i gledali su to nekako da reše na drugačiji način, dok je u komunizmu, odnosno socijalizmu, klasna borba primarni cilj i najvažnija stvar, tako da su tu, je tome posvećena puna pažnja, da se eliminiše klasna borba između proletarijata i buržoazije. Tako je, tu si potpuno u pravu. Međutim, nisi u pravu kad kažeš da je za fašiste rasa bitna. Da, to sam rekao zato što sam generalno govorio o fašizmu i nacizmu. Da, dakle, znači tu bi trebalo, ali to ćemo da stavimo kao poslednje pitanje. Dakle, imamo sad još dva pitanja i onda ćemo polako da privodimo kraju ovaj čas koji se odužio, a odužio se u stvari zbog onog prvog časa i zbog odgovaranja, tako da ja se stvarno izvinjavam što sam vas sad malo duže zadržala, nadam se da vam je zanimljivo, bar vama koji ste ostali. Dakle, sledeće pitanje za vas je kakav je njihov odnos prema religiji? Da li su oni religiozni? Pa mogu ja da kažem recimo, sad se svi javili, da kažem ja ili da neko drugi? Slobodno reci, ti si prvi u grbi. U redu, recimo za Sovjetski savez komunizam je zapravo kao velikog neprijatelja shvatao crkvu, odnosno religiju. I to se rezultovalo, recimo kulminacija toga je bilo rušenje crkve u Moskvi, odnosno hrama Hrista Spasitelja. Da. Tako da, eto, za Sovjetski savez je takva situacija bila. Tako je, dakle, oni, članovi partije lično nisu bili religiozni, a onemogućavali su i druge u ispoljavanju religioznosti, jel tako? Znači, to bi trebalo da zapišemo. Oni su govorili da je religija opijum za mase. Dakle, ko kuca komunizam? Izvinite, ali kako to da formulišem? Dakle, lično nisu bili religiozni, a sprečavali su i druge da to budu. Pa može da se napiše religiozna represija samo. Pa može i tako. Ali imamo... Kod fašista i kod nacista imamo drugačije, pa sam zato ovako žela da formulišemo. Da li su fašisti i nacisti bili religiozni? Nisu. Ali su tolerisali druge religije, druge tradicionalne hrišćanske religije, da tako kažem. S tim što naravno nacisti nisu tolerisali judaizam, znači koja i nije hrišćanska religija, ali dakle, znači bili su trpeljivi prema protestantima i prema rimokatolicima, ali su zato progonili Jevreje, odnosno pripadnike judaizma. Tako da to treba zapisati kod nacista. Sad kod nacista je opet zanimljivo da su oni, naročito na početku, pre nego što budu uopšte došli na vlast, bili naslonjeni dosta na tu starogermansku tradiciju, pa čak i na starogermansku religiju. Ako je neko od vas gledao ovu našu domaću seriju Senke na Balkanom,
mogao je da čuje za društvo Tula, recimo to društvo Tula i neka druga društva, ta kao tajna, su bili u stvari neka vrsta kultova koja je bila naslonjena na tu nekadašnju religiju starih Germana. Hitlerov omiljeni kompozitor je bio Richard Wagner, prvo zato što je Wagnerova ćerka bila udata za jednog od otaca rasizma, to je onaj Englez koga smo već pominjali, Chamberlain, koji je bio rasista još u 19. veku, a Wagner je čuven po svojim operama koje su vezani za, ne znam, Nibelunge, Valkire i tako dalje, znači za tu starogermansku tradiciju, tako da je, eto, i to jedan element koji je negde postojao među nacistima, ali generalno oni nisu bili religiozni u potpunosti. Izvoli, Aleksandre. Ja sam hteo da kažem, svastika kao simbol nacista, ako se sjećam, to je isto deo germanske religije. Pa to je u stvari to je simbol koji je bio prosto svojstven indoevropljanima, znači vrlo je rasprostranjen među indoevropljanima generalno. U Indiji ga imate gotovo na svakom koraku. Kad biste pogledali malo bolje, recimo onu čuvenu grčku šaru iz antičke Grčke, videli biste da je i ona zasnovana na nekom obliku svastike, recimo, koja se vidi na primjer na frizovima grčkih hramova i tako dalje. Znači to je prosto indoevropski simbol koji je rasprostranjen i to je vrlo drevan simbol koji se očigledno zadržao kod brojnih indoevropskih naroda, dakle ne samo Arijevaca, nego i kod svih ostalih, prosto da znate što se tiče same svastike. Danas je ona simbol isključivo nacizma. Mislim, ja kad vidim svastiku, ja samo pomislim na naciste i ni nekoga više. Tako da, generalno nemojte se na nju naslanjati, jer mogu ljudi da vam zamere i mogu da pomisle ne znam ni ja šta. I posljednje pitanje, odnosno pretposlednje pitanje, pošto će posljednje biti vezano za nešto drugo, odnosno za negde za okruživanje čitavog ovog časa. Dakle, posljednje pitanje je odnos prema naciji. Dakle, kakav je odnos komunista prema naciji, da li je njihov pokret nacionalan ili internacionalan, kakav je odnos fašista, a kakav je odnos nacista. Izvolite. Ognjene? Recimo kod nacista je upravo ta nacija bila glavni faktor svega toga. Znači, cilj je bio da stvore čistokrvni narod u svojoj državi. Što se tiče komunizma, pa to je bilo internacionalno i kod nas su se pojavljivale komunističke partije, recimo. Tako je. Tako da to je bilo internacionalno. I kod fašizma, pa tu je manji značaj bila nacija, a veći država sama. Odlično. Možete sad da zapišete vas trojica koji to pišete. Aleksandre, ti dok pišeš možeš da dopuniš svog druga. Napravite opet jedan prored. Uglavnom da, Ognjen je rekao sve što sam hteo. Italija se bazira na svojoj državnosti, Nemačka se bazira na čisto arijevskoj rasi, a komunistički pokret je internacionalan i zamalo pa je svaka država u nekom momentu imala komunističku partiju. Tako je. Znači, kod komunista stavljamo internacionalizam, kod Italijana stavljamo oni jesu nacionalna država, ali ne država rasne čistote, nego država Italijana, je li tako? Bez obzira na poreklo i na čistotu krvi. Dakle, bez obzira da li je to poreklo germansko ili italsko ili ilirsko ili grčko. Sećate se da je cela srednja i južna Italija bila Magna Grecija i danas postoje sela u južnoj Italiji koje govore grčki. I to neki arhaični grčki iz ko zna kog veka od pre naše ere. Dakle, država je na vrhu i ne vodi se kod Italijana
računa o tome čije je poreklo. Zapišite to, to prosto treba da vam bude negde jasno. A ovo rasne čistote, molim vas, kod nacista stavite pod znake navoda, zato što se ja ne bih složila sa rasnom čistotom, naročito kad znam kako nemačka država nastaje istorijski i koji sve narodi su negde učestvovali u konstituisanju nemačke nacije. Nećemo čistoće, nego čistote. Mislim da je ipak to bolje. I stavi nastavak rečenice kod nacista i podela na više i niže rase, jel tako smo rekli? Odlično. Sad smo završili sve ovo o čemu smo govorili. Sad pogledajte dobro ovu tabelu i kako vam ona sad izgleda. Da li između ovih političkih sistema postoji više sličnosti ili više razlika? Više sličnosti. Više sličnosti. A kada bismo sad ovde, na primer, nacrtali, samo da vidim da li imam ovde negde ne treba mi slika, nego, znate, oni obrisi, da li to postoji ovde negde? Nije ne simboli, nego nema oblika, nema ona mogućnost da nešto nacrtam. Nema ni ovde ovo. Šta je ovo? Nema ni ovde. Možda nacrtate u Paintu pa onda da prebacite sliku ili tako. Ne, mogu sad to da komplikujem. Probajte možda ovde gde vam je u početak da kliknete, možda tu ima već. Jel vidite negde gde postoji mogućnost da se nešto doda? Ono, kao da se importuje fotografija ili nešto. Nema. Nažalost nema. Obično se to nalazi u tom umetanju, ali sad ga ovde nema. Ajde da probamo ovo. Da li može ovako da se piše kao olovkom? Ne, ovde je nešto drugo. Znači ovde su stilovi samo. Pa htela sam da nešto nacrtamo, pa da probamo probat ćemo da ovako samo rečima to objasnimo ako već ne umemo da... Šta je ovo otvorio uz klasičan prikaz trake? Sad sam nešto uradila, sad ćemo da vidimo šta sam uradila. Evo ga. Ajmo ovako. Da probamo da umetnimo, evo ga, oblici. Pa, na primjer, sada ćemo da uvedemo samo jedan pravougonik ovde. I sad vi pokušajte da se setite kada smo učili na početku školske godine, ali me čujete, deco? Da. Dobro. Se sećate kada smo učili na početku školske godine političke ideologije koje su vladale u Evropi krajem 19. i početkom 20. veka? Šta smo naučili? Koje su to bile glavne ideologije? Liberalizam i socijalizam. Tako je. Različiti oblici socijalizma, socijaldemokratija i tako dalje. Komunizam. I komunizam smo tada tek pomenuli, tek smo ga uveli negde u priču. Gde nestade sad ovo? Gde mi nestade sad ovo? Ajde, ponovo ću. Dakle, ako bismo stavili sada, na primer, ovde, recimo, gde nam je ovaj tekst, nećemo tu tekst, nego kako sad ovde ide umetanje teksta. Recimo, ovde bismo stavili, na primer, ne mogu da ga unesem.
kad kliknete na taj okvir za tekst, tek onda treba da ga nacrtate u stvari. Evo, na primjer. Je li to? Ne, nego bili ste, da li je to bilo umetanje ili nešto drugo? Da, ja sam htela da ga umetnem, ali nisam uspela. Okvir za tekst i da. Ja mislim da bi... Aha, da ga izaberem, da. Ok. Evo ovako, znači tu ćemo da stavimo centar. Tako. I da ga prebacimo u centar. Zatim nam treba isto to, ali da ga recimo, samo da vidim da li mogu da ga kopiram, da ga stavimo ovde da bude levo. Kliknite na to desno, te plave linije. I onda bi trebalo da se namesti... Neće mi se pomeri, nema veze. Zamislite sada da je ovde piše levo, a da ovde piše desno. Gde bi se sada stavili ove sve političke ideologije koje smo učili od početka školske godine? Šta bi bilo levo, šta bi bilo desno? Koje su to pitanja koje neku političku ideologiju stavljaju sa leve strane ili sa desne strane? Izvoli, Ognjene. Kao prvo, liberalizam bi išao levo, zasigurno. Zašto? Zato što se on zalaže zapravo za jednakost. Ne zalaže se za jednakost. On se zalaže za izjednačavanje građana pred zakonom, ali se ne zalaže za jednakost. Da svaki građanin oni ne smatraju da svako treba da ima recimo politička prava. Da. Šta oni štite, pre svega? Slobodu govora. S jedne strane da, a s druge strane? U privrednom smislu? Da li njih zanima da li će radnik da lipše na poslu na koju obavlja 18 sati dnevno ili ne? Pa ne, oni će pustiti ekonomiju da sama sebe, odnosno da sama napravi. Oni će podržavati u stvari krupan kapital. Prema tome njih bismo stavili, može ovde da se piše? Aha, sad mi vuče ovu tabelu, samo da probam da ovo nekako spustim. Evo ovako, pa da pišem ispod. Ne vredi, ne mogu ja to. Može neko od vas da preuzme, a ne možete vi na mom nalogu da sad kucate. Ne vredi. Ajde, to ćemo da umetnemo. Ja obećam da ću da vam to uradim, pa ću vam okačiti ovde u ovom našem zajedničkom dokumentu. Dakle, znači okačit ću vam to tu negde, kako budem uspela da vam nekako nalepim to kao sliku ili šta god. Što nam se sad ovo sve razdesilo? Ne može ovako, zato što ispada da je fašizam u centru, a nije. Znači on je desno. Znači ne može ovako prosto da se umetne, zato što prosto to nije tačno. Dakle, suština je u sledećem, kako bi to trebalo da izgleda. Sa leve strane bi trebalo da stoji naravno komunizam i trebalo bi da stoji socijalizam, odnosno trebalo bi da stoji socijaldemokratija i sve vrste socijaldemokratija koje postoje, dakle, ili onih socijalnih politika, jer se levičari zalažu pre svega za bolji položaj radništva. Je li tako? Znači, to bi moralo da bude na levici u svakom slučaju. Šta bi bilo krajnje desno? Nacizam. Rasizam. Tako je. Znači, rasizam, odnosno nacizam, ide na krajnje desno. Znači, da smo sad mi imali onaj naš pravougaonik, on bi bio skroz ovde negde pomeren sa desne strane, je li tako? Znači, ovo bi trebalo da bude pomereno, ne znam, ovako, na primer, ili još, jel vidite?
I tu bi se našao i fašizam, s tim što bi fašizam bio malo više prema centru. Znači njega bismo prebacili recimo ovde, jer bi on bio bliže samom centru. Shvatate šta pokušavam da uradim? Da. Zatim bi se tu negde desno našao i taj naš liberalizam, je li tako, koji smo učili. A gde bismo smestili konzervativizam? Možda u centru. On mora da ide isto desno, zbog odnosa prema naciji. Znači, on je takođe desno. Samo što bi on bio bliže centru. Znači, i on i liberalizam bi bili mnogo bliže centru nego što je slučaj sa, tako, otprilike. A ko bi onda bio u centru? Pa možda samo demokratija. Ali demokratija podrazumeva i socijalizam, recimo i socijaldemokratiju i liberalizam i konzervativizam ne isključuje postojanje demokratskog državnog uređenja. Mislim, nastavnice, jedini problem je što ne znam baš kako bismo centar definisali. Pa hajde, ako pogledaš sad ovako, znači koje su to glavna pitanja koje definišu levicu u odnosu na desnicu? To je kontrola nad kapitalom, odnosno uplitanje države u privredu. Kod konzervativaca, da li imamo uplitanje države u privredu? Da. Da, kada je to potrebno. Tako je. Znači, konzervativce bismo mogli da stavimo negde, znači da ovo slovo K se naslanja negde na centar, dakle više je desno. A zašto mora da bude desno? Koje je to drugo pitanje koje nam konzervativizam smešta na desnu stranu? Šta smo naučili na početku školske godine? To je odnos prema naciji, odnos prema tradiciji, odnos prema porodici. Dakle, to ih stavlja na desnu stranu. Da li je to... Izvoli. Samo pitam da dodam na levu stranu zelenaštvo. Nemoj, molim te. Oni nisu ideologija. Oni su nešto drugo. Oni ne postoje kao politički ideologija, ali nažalost postoje kao pojedinci koji rade to što rade. Dakle, partije centra bi bile one partije koje sadrže u stvari ideje i jedne i druge strane. To bi recimo mogla da bude socijaldemokratija. Recimo. Jer vodi računa i o demokratskom državnom poretku, je li tako? Vodi računa o pravima radništva, a ne mora da bude anacionalna. Na primer. Ili postoje sada na političkom nebu brojne političke partije koje bi se nalazile u centru ili, na primer, levo bliže centru ili desno bliže centru, koje zapravo sadrže elemente jednih ili drugih u tom političkom spektru. Sada, kada biste sad razgovarali sa nekim, recimo, politikologom, on bi vam rekao da ovako linearno predstavljanje političkog sistema nije baš tako dobro. Sad zašto? Pa upravo zbog toga što kad gledate linearno levo i desno, vama izgleda da su komunizam i taj nacizam potpuno različiti. Jer je jedan skroz levo, a drugi je u stvari skroz desno. Je li tako? Tako vam izgleda. Da. Da. Međutim, kada bismo mi sad pokušali da krajeve tog levog i tog desnog sakupimo na dole, mi bismo dobili oblik potkovice. Je li tako?
kada bismo iskrivili tu pravu liniju u krivu, mi bismo dobili oblik potkovice. I onda bismo videli da se u stvari polovi jedne i druge strane negde približavaju jedno drugo. I smatra se da je taj oblik potkovice u stvari mnogo bolji prikaz krajnje levice i krajnje desnice, koje imaju vrlo slične poluge delovanja političkog, nego što je to jedna ovako prava linija koja stvari postavlja u istu ravan isključivo prema levom, odnosno prema desnom. Sad ne znam da li mi je tu Ivan Pokor ili se on isključio se i da li je dobio odgovor na pitanje koje mi je postavio u nekom trenutku na času. Da li je vama ovo jasno? Da. Da. Je li ima nekoga da mu nije jasno? Nema. Onda smo završili za danas. Da li vam je ovo bilo zanimljivo? Jako, stvarno moram da priznam da je stvarno bilo zanimljivo. Zato što i mi učestvujemo nekako interaktivno. To je najbolji način. Baš je dobro ovo ispalo što smo mogli da uradimo na Teamsu i što smo imali tehničke mogućnosti da ovako nešto uradimo. Ja to naravno radim sa vama u učionici na času, na tabli, ali mislim da nam je ovo danas stvarno bila jedna mogućnost koja nam se retko generalno pruža da to uradimo na ovako interaktivan način i da opet sve prođemo kao da smo na onom našem klasičnom času. Ja se izvinjavam što sam vam produžila čas za ovoliko, stvarno je ovo dosta dugo trajalo. Pa ne znam, ajde sledeće nedelje da mi dođu samo oni đaci koji treba da odgovaraju, da oni koji su odgovarali ne dolaze, da nekako pokušam da vam se odužim za ovo što ste danas bili ovoliko dugo na času istorije. Deco, molim vas da zapišete sva pitanja, ako ima još nekih nejasnoća, da me pitate na sledećem času ili na sledećim časovima i do sledeće nedelje ili do sledeće 2 nedelje, kako koga već vidim. Vidimo se. Doviđenja. Doviđenja.